Da li ste ikada videli šire naočare od ovih? A naravno da niste, ovo mi je dao Ivan Bosačić. Njemu su uske. Što kaže moja baba, Bog sve vidi, a Ivan Bosačić je više od toga. Dobro veče. Imam mali problem večera što sam vidio da su tu dva klinca, pričamo neke ružne reči, tako da sam ja smislio za tu priliku jednu foru koja se zove šaku na uši, pa ću njihovim tatama samo da kažem kad bude neka ružna reč, jedno 5 minuta ranije da stave. Može? Gorane, Siniše, može? Šaka na uši. Za početak hteo bih svim poštenim i dobrim ljudima da čestitam Novu godinu. A svim pokvarenim i zlim ljudima hoću da čestitam nova kola, novi posao, novu devojku. Hvala, ne da ništa. Ušli smo u 2013. godinu, međutim ja se malo plašim da to možda nije 1093. sa PDV-om. A ne, znaš šta je najveći problem? Pazi, dajem tolike pare za nove godine, a traju mi samo 365 dana. Kad sam čekao 2009. godinu, dao sam za doček 30 evra. I trajala mi je samo 365 dana. Za 2011. sam dao 45 evra, trajala je 2 dana manje. Sad sam za ovu dao 50 evra, i ako mi isto tako bude brzo potrošena, sledeću ću da kupujem kod Kineza. Pazi, nije da se nešto žalim, da se ne shvatimo pogrešno. Pazi, kupim patike, obične patike, traju mi 2 godine. Kišobran mi traje 3 godine. Kondomi 5 godina. Nova godina me uvek vrati u neko detinjstvo, sećam se kad sam bio 1. razred i sad učiteljica priča nama šta je Nova godina i kaže, Nova godina je veče kada ispraćate staru, a kada vam dolazi nova. Jedan učenik kaže, to moj tata radi svaki vikend. Najveći problem je gde čekati Novu godinu. Pitao novinar Ramuša Haradinaja na Kosovu pre neki dan, kao pre 20 dana, kao, gde ćete sačekati Novu godinu? On kaže, u zasedi. Prosječan Srbin nema takvih problema. Mi imamo toliko sijaset mesta za doček Nove godine. Facebook, Twitter, Skype. Jedna moja drugarica je stavila bila status tamo u decembru, čekam Novu godinu na Facebooku. I sad posle nedelju dana stavila drugi status, putujem za Novu godinu. I ja pitam, gde putuješ za Novu godinu? Kaže, na Slaviju. Čim putuješ? Tramvajem. Što putuješ na Slaviju za Novu godinu? Pa tamo ima internet centar i tamo ću za kompjuterom da budem na Facebooku za Novu godinu. Nakon toga ja nju ponovo sretnem negde 12. januara i pitam, da nećeš možda i Srpsku da čeka za Novu godinu? I ona kaže, Antihriste! Ne Srbe! Pa svaki normalan čovek zna da Srpska Nova godina može da se čeka isključivo na Skype-u. Problem sa čekanjem i uopšte sa provođenjem vremena na društvenim mrežama je u tome što tamo stekneš neke navike koje posle počneš da prenosiš u realan život. Onaj lik je bio na Facebooku i stalno pockao ljude i onda došao na trg za Novu godinu i nastavio da ih pocka nožem. Mnogo veći problem sa trgovima za Novu godinu su petarde. Zemun je najgori, naravno. I opština Zemun je izdala saopštenje koje je glasilo: molimo sve građane da ne bacaju petarde zato što se u njih uopšte ne čuje pucanje iz pištolja. Znaš, sede dva Zemunca u kafiću, pukne petarda pozadi i ovaj kaže, šta si rekao? Pa govori glasnije, jesi ti jeo šta od jutros? Onda vam ostaje naravno televizija. Televizija za Novu godinu je strašno bogata i zanimljiva ukoliko nemate YouTube, niti kompjuter. Program je bio takav za Novu godinu da sam ja ljudima čestitao ovom porukom. Želim ti da ti se u 2013. godini zdravlje i sreća ne razdvajaju kao Nova godina i Žikina dinastija. Pazi, Žikina dinastija za Novu godinu je bila sad, što je totalno različito od prošle godine kada je bila Žikina dinastija. Kad sam ja bio mali nismo imali tu sreću pa smo morali da gledamo Žikinu dinastiju. Za razliku od onih očenih 80. kada je išla Žikina dinastija. Ja pitam, šta bi se dogodilo kad jedne godine ne bi za doček pustili Žikinu dinastiju? Možda Nova godina ne bi ni došla. Možda bi se Žika i Milan povampirili i krenuli kao zombiji na Apatinsku pivaru. Idi begaj. Ja kažem, ako toliko ovaj narod voli Žikinu dinastiju, mogli bi lepo da snime remake, vreme je, sa Milutinom Mrkonjićem i sa Veljom Ilićem kao Žikom i Milanom. Prijatelju, više nikad nećemo da raskidamo koaliciju. Ipak, najgori novogodišnji program u istoriji najgorih novogodišnjih programa
u sezoni loših novogodišnjih programa, bio je na televiziji Pink u emisiji Preljubnici, koju moja baba zove Prejebnici i niko je ne ispravlja. Što je najgore, za novu godinu išao je takozvani Duplex ili Glupex, kako vam je lakše, 2 epizode. Pazi, ovo nije izmišljenje koje je gledao, bit ćemo dosadno. Pazi, prva epizoda se tiče silovanja. Zanimljiva društvena tema, položaj žena u društvu. Sad ukratko, devojku pokušavaju da siluju, Karamela i ovi njegovi spasu i sad on grdi ovog što je pokušao da je siluje. Pazi, ako bi zbog nečega dao smrtnu kaznu, to je silovanje. Ali kad sam čuo kako on nju brani, ja sam počeo da navijem za manijaka. Slušaj ti si htio da je siluješ. Znaš šta ću da ti radim? Znaš šta? Misliš samo zbog toga što imaš taj veliki, taj čvornovati, taj glavati. Druga epizoda je još gora. Druga epizoda se dešava u istočnoj Srbiji. Devojka omađijela momka. I sad momak ide u selo kod neke babe vračare da je pita kako je ona to njemu bacila magiju. Pazi, crno-bela slika, sneg, vukovi se kolju sa medvedima pored, otvaraju se vrata, izlazi baba koja izgleda kao Gandalf iz Gospodara prstenova, s tim što nema bradu, ima samo brkove. On nju pita kako me omađila žena i sad ti očekuješ da će baba da krene da priča o krilima slepog miša, o bacanju brašna, da će da ima neki glasić kao ne omađila te! Ništa od toga. Baba na čistom zemunskom akcentu kaže: sine, stavila ti menstruaciju u kafu. Šake na uši! Nije to, pazi, nije sve, ipak je nova godina, mora da bude još i gore. Sljedeća scena, ovi njoj stavili kameru u kuhinju i majke mi scena, žena uzima svoj uložak koji je toliko veliki da nema samo krilce, nego ima i padobrančiće i puć. Ja samo čekam dole da krene ona reklama Red Bull daje ti krilca. Što bi rekao Đorđe Balašević u onoj pesmi konobar un cafe menstruato. Zlo. Prođe nova godina, sljedećeg dana gledam dnevnik koji imao 9 priloga i u svakom prilogu se nalazi Ivica Dačić. Doček na trgu Dačić, doček sa putarima Dačić, doček sa žandarmima Dačić. Pazi, to nije bio doček, to je bio daček nove godine. Veoma je bitno, evo ovo kažem očevima ove dece ovde, strašno je bitno šta vam deca gledaju na televiziji, a razlog, evo moj prijatelj je glumac, on je bio Deda Mraz za novu godinu i po fabrikama je delio paketiće deci i sad pojavljaju se onako onom crvenom sa ogromnom bradom belom i jedna devojčica ga vidi i kaže: mama, Sulejman! Ipak, deco, iako Deda Mraz nešto nije popularan, volite ga, on je moj omiljeni lik zato što je Srbin. Jeste, debeo je, ne brije se za posao, radi samo 1 dan u godini i odmah leti s posla. I pored toga, čak i da nije Srbin, ja ga volim iz prostog razloga što je on faca. Pazi, on je jedini koji je debeo, a manekin je za Coca-Colu i on je jedini lik koji može da nosi crveno od glave do pete, a da ga ovi srpskih Dveri ne prebiju zato što je gej. A sad nešto što deca ne treba da čuju, što sam ja otkrio skoro preko insajdera, kako je umro Deda Mraz. Deda Mraz je poginuo 1943. godine u Drugom svetskom ratu na strani četnika. Nije on bio kriv, čovjek je samo radio svoj posao, ali pazi, zamisli 43. Četnici i partizani sukob, ti se pojavi s ogromnom belom bradom, sa šubarom i sa nekom vrećom. Postrojili ga, stavili ga u vrstu sa četnicima i sad Tito prolazi onako sve. Gleda ih s onom kragnom njegovom bakra i on dolazi do ovog, tko si ti? I kaže, ja sam Deda Mraz. A jel, što je Djed Mraz? Kaže, pa Deda Mraz, ja pričam ljudima da treba da budu dobri i da će to da im se višestruko vrati kad porastu, da će život biti bajka, da će sve biti lepo, da će živjeti 1000 godina. Tito razmisli pa kaže, kurac, ja sam Djed Mraz. I tako je umro Deda Mraz. Završimo s novom godinom i onda se u kalendaru misteriozno pojavi Badnje veče. Svi mi volimo Badnje veče osim zbog jednog razloga. To je postni dan. Šta radi prosječni Srbin za postni dan? Umire od muke. I onda od nove godine do Badnje večeri kreće da jede. Jede 8 puta dnevno. I ono što nikad u životu nije jeo. Trpa lopatom. Jede, pije. I onda veče pre Badnje večeri ostane u gradu do 4 ujutru
da bi mogo sledeći dan da prespava skroz, a ne može da ga prespava, baba te probudi, mene budila baba i kaže, jao, što stalno kukaš? Rekao, pa kukam, kakav je to praznik, nema mesa. Ona kaže, kako nema mesa, ima riba. Je li riba meso? A ja nju pitam, a je li zet rod? A upravo si. I to što kažeš. I onda nekako te dovuku do tog stola i ti jada, želudac plače, znaš, hoće već doživlja oko strano telo, onako. Moraš da jedeš tu laku postnu hranu. A ta laka postna hrana počinje ribom. Pazi, da je ta riba pronađena u Srbiji, zvala bi se Secus alexićus. Kad pojedeš tu ribu, kad ostane onaj kostur, stave ga na krov da bude antena. Vata 60 kanala sa TV 1000. Pojedeš nekako ribu, jedva živo, staviti riblju čorbu. Ona nije ni u šerpi, ni u loncu, riblja čorba je u kotlu. Riblja čorba ima toliko za badnje veče, kao da su u kotlo stavili celog Boru Đorđevića. I na kraju dolazi pasulj. Kao poslan pasulj, nema zapršku. Da, nema zapršku, ali su zrna kao dupe Nenada Čanka. Znači, jedno zrno pojedeš jedno zrno u Valjevu i kad prdneš u Valjevu, vojska u Pančevu mora da stavlja gas maske. Otrovi! I onda se lomi čestica. Prema starom srpskom narodnom verovanju, ko nađe dinar u čestici, njega cele sledeće godine prati poreski inspektor. Mlađi Nikić je bio najjači, on nije našao dinar u čestici, nego česticu u dinaru. Međutim, Božić je dobar iz razloga što možda pucaš u ponoć. To inače ovako nije dozvoljeno, ali iz verskih razloga može. Super ideja, pazi, mir Boži, a ti uzimaš hekler i pucaš u vazduh, gde je prema poslednjim podacima taj Bog. A poprilično onako zanimljivo, kao kad nekom drugu za srećan brak pošalješ prostitutku. Međutim, tada dolazi nešto zbog čega svi vole Božić. Svi vole Božić, osim praseta naravno, zato što tad ide praseće pečenje. Čak Božić vole i morske prasići, i kad smo već kod toga, da li znate kako se na engleskom kaže morsko prasi? Christmas survivor. Moja porodica je ovaj Božić proslavila onako na brzinu. Nismo hteli nešto mnogo, zato što je mama žurila da gleda Sulejmana. Ja nju kažem, ženo Božja, na najveći hrišćanski praznik ti gledaš tursku seriju. Ona kaže, pa šta? Pa šta? I oni kad im je Bajram gledaju srećne ljude. Da, jeste. Ja smo već videli ste da je krenuo Bolji život ponovo, 10. put. I sad čujem, to je toliko popularno, znate, mi zaboravljamo, ali toliko popularno da su krenuli da rade sad verziju za Rome. Znate kako se zove romska verzija serije Bolji život? Koji život? I naravno dođe ova srpska nova godina na kraju. Ja nisam hteo da slavim. Bili su pregovori da li da se slavi ili ne. Ja nisam hteo da slavim ovu novu godinu. Ja sam samo rešio da se lepo obučem, otišao sam u kafanu s drugarima, napio sam se i posle smo pucali u vazduh. Nismo slavili ništa. Ali iz razloga toga smo pucali isključivo iz oružja proizvedeno kod nas, iz patriotskih razloga. Za ovu srpsku novu godinu čak i moja mama pokazala patriotske osjećanja. Varate se ko mislite da nije gledala Sulejmana. Gledala ga. Ja sam opet došao i rekao, ženo, srpska nova godina, a ti opet gledaš Sulejmana veličanstvenog. Ona kaže, da, ali večeras ne navijam za njega, nego za njegovog brata. Krk! Bože, čuvaj naše majke, što bliže sebi. Dragi prijatelji, za kraj ću da vam kažem samo jednu malu čestitku, ovako ovoga puta iskrenu. Svim mojim prijateljima želim srećnu i novu, a svim mojim neprijateljima želim srpsku godinu. Hvala vam puno.